Čekaj, Re. stižem. E, jebiga, sad ne vidim, aha, tu su. Jel' dalje tu, a? Da, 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 ali idem dalje, kad idemo kod grada. Dalje ti... Paci, hey. Kao slučajno ih ovde udari, kad vidimo panču na blipovi, slučajno ih udari ako su blizu. Hajde, hajde. Pa ne udaljave sebe, on će dođi do fembe. A? Pa ne vedamo mi tačku. Ali tu dođi pa ću se posaditi još jednu, gledajte na desnu. Ja, vaći imam. Pa sa šta bi... Pa mu ne bela, mogu se uvijek, ali moći doko glu, brate. Na pojeg 20 metri mi kažem mraz mrtva, brate. Pančo, prošli si ispod, brate. Ne vidio. Na blipove tu su ti. To je organizacije. I meni pisalo organizacije. A je Pančo nispo organizacije. Znači on u nikakvu organizaciju nije tako da nije, je bio ljudi čisto. Evo, stižemo tu. Udari gi samo podre, udari gi vaci, udari gi, udari gi, udari gi. Jel ovi u plavi džip? Da. Ma udari gi be! Ubio sam, ubio sam ga. Kreteni. Ajde, marš u bolnicu. Ajde, vaci. Ej, pokušao da pobegne, brate. Ajmo se. Ajmo se. Deđe.